pod 2 scale verzije. Šipka od 20 kg, jedan utag od 5, jedan od 10, sve ukupno 50 kg. Samo snimiti da je sve na nula. Dobro. 3, 4, sad. To brzo je.
Diši, diši. Samo još 2. Vrijeme 5 minuti ravno. Samo drži to, nemoj pada. Rubika. Ajde, Ivo. Dobar. Još jedan. Još malo ispod nje, a? Ajde, ajde. Ako, više. Sedam, 0-0. Legenda. Ne biti, no. Nisam. Tu nek. Nije manje. 7.44. Vi po kalorijama. Samo se podvlači na džor. Ajde, Ivo. Još 2. Takmice od 7. kalorije sigurno. Baš 3 minute i 10 sekundi. Čupaj. Bravo.
Bravo, Ivo, ajde. Moraš to napraviti, odvezati u šipu. Ajde, moraš, ajde. Idem, ajde. Dobre, idem, ajde. Još 2 minute, Ivo. Idem, ajde. To. Idete i pres, ajde, što još jednu ruku. Možete još jednu ruku. Ajde. Minuta i po još. Završite, šta je tipa? Idem, Minuta. Ajde, završit ćeš Žrk, ajde. 40 sekundi. Amuć, ajde napravi to dva odmah malo. Ape, puši. Jedan. Ajde. A to ti stedi noge, ajde. 25 sekundi. Ape. Idemo. 8, 7. 2. Gotovo. Snimi kanove. Hoću. Samo da vider. Kalorije. 105 kalorija.